Predstavnici sindikata, poslodavaca i vlade Srbije počeli su pregovore o minimalnoj ceni rada za 2021. godinu, a završni razgovori zakazani su za 14. septembar. Predlog sindikata je da se minimalna zarada sa 30 poveća na 37.500 dinara, odnosno da minimalna cena rada po satu poraste za 172,5 na skoro 217 dinara. Zoran Mihajlović, sekretar Saveza samostalnih sindikata Srbije, kaže da je toliko povećanje dogovoreno prethodnih godina, ali da su sindikati svesni trenutnih okolnosti i da imaju još dve opcije. Jedna je da novi minimalac bude 35.000 dinara, a treći predlog, ispod koga ne bismo išli, je povećanje minimalca za oko 4.000 dinara, rekao nam je Mihajlović. U Uniji poslodavaca Srbije, kako kaže Nebojša Atanacković, ne beže od povećanja minimalne zarade, ali u tom slučaju očekuju da država napravi neke ustupke za privredu. Sindikati su predložili da se cena poveća i mi ne bežimo od toga, ali u slučaju da prihvatimo povećanje, onda očekujemo kompenzaciju. Da li je to u vidu smanjenja poreza ili toga da se PDV plaća po realizaciji, a ne unapred, napominje Atanacković. Inače, istraživanje Unije poslodavaca Srbije pokazalo je da 85% poslodavaca smatra da nije momenat za povećanje minimalca. S druge strane, ministar finansija Siniša Mali izjavio je da će vlada do petka naći kompromis i izaći sa predlogom za minimalnu platu za narednu godinu. Mali je istakao da je povećanje minimalca pitanje kompromisa, jer, navodi, sindikati traže veće povećanje minimalne zarade, a s druge strane poslodavci gledaju šta je za njih realno. Pogotovo sada, imajući u vidu da smo mi danas u jednoj velikoj ekonomskoj krizi, ne samo Srbija, već cela ekonomija globalno. Zbog toga moramo biti oprezni i pametni. Radimo analize. Vlada Srbije će do kraja naredne nedelje izaći sa predlogom minimalne zarade, pa ćemo na kraju sesti i sa poslodavcima i sindikatima da nađemo kompromis, rekao je Mali.